Ja sam mu predlagala da se razvedemo. Rekla sam, Marko, mi više ne možemo ovako da živimo. A prvo sam mu predlagala da idemo kod stručnih stručna savjetovališta, da vidimo šta se to od jedan puta dešava. Pa mi smo nekada lepo živjeli, šta je to sa tobom? Da li tebi nešto smeta kod mene? Kaži mi, ja ću se popraviti. I dobili smo sada dete. On je rekao da sam ja luda i da ja treba da idem u Lazarević. Onda sam ja iskoristila priliku, kad on izađe da se šeta, pozvala sam jetrve moje. U Crnu Goru? Ispričala, da, u Crnu Goru. Ispričala šta se dešava, da ja ne znam ovo, ne znam šta je u kući. Da li bi došli da jednostavno svi porazgovaramo zajedno? Odgovor na to sam dobila, a ne moja, mi ne možemo da se mešamo. To je standardna priča da svi znaju za nasilje i da većina govori ne, ne, mi nećemo da se mešamo, i to jeste i vaša priča. Svi su znali da ste vi maltretirani. Da. Jeste imali vidljive povrede na licu, po telu? Uho mi je bilo crno od udarca štapa, lajsne od parketa, udario me. I uho mi je bilo crno, a ja sam tada išla da produžim trudničko bolovanje i nisam ni videla jednostavno, možete misliti. Kada mi je jedna doktorka rekla šta vam je to sa uhom, i ja sam se onda rasplakala i rekla sam da me muž bije. Vi ste u tom periodu počeli da se iskonski plašite za svoj život i za život deteta. Da. Kako ste legali noću? Kako ste spavali noću kada on ima napunjen pištolj pored vas? Ja ne znam kako sam i koliko spavala. Spavala sam, čini mi se, na 5-10 minuta pa se probudim. To je moje spavanje noću bilo. Jer nisam znala kad će on ustati, kad će otvoriti vrata, kad će... I ti se bojali njegovih koraka kad čujete po stanu? Pa kako da ne. Ja sam se 3 puta pakovala. Htela sam da ga ostavim. Šta je on govorio onda? On je plakao. Znao je da plače. Onda uzme dete pa kaže, hoće majka da te razdvoji od oca. Vidiš kako hoće da rasturi celu kuću majka. Je li vam pretio da će vas ubiti ako odete? Da. Da će me naći gdje god budem otišla. I to je većina priča. I svi su znali da je Ljiljana zlostavljana i kako i svakoj žrtvi treba pomoć. Međutim, niko nije hteo da se meša. Ne. Predlagala sam mu da idemo u savjetovalište, da razgovaramo sa ljudima, ali je govorio da sam ja zalazu Lazarević bolnicu. Predlagala sam da se razvedemo, ali je rekao da ne možemo od njega nigde pobeći. A i ako to pokušamo, da će nas naći ispod zemlje i ubiti. Tukao me pred detetom, vukao me za kosu, udarao pesnicama po telu, glavi, išla mi je krv iz nosa i uha. Za svo ovo maltretiranje znali su mnogi. Naši prijatelji, moji roditelji, kumovi, lekarska komisija koja mi je vodila na trudničko, iz Doma zdravlja Zvezdara, moja doktorka opšte prakse iz Palilule. Znali su njegovi rođaci, ali niko nije hteo da se meša. Jedan dan vas je po ko zna koji put prebio. I vi ste strčali tako usplahireni kod komšinice Zlate. Da. I to je moment koji je promenio ceo vaš život. Ceo moj život, da. Znači, Zlata je komšinica dolazila često kod vas. Da. Pila kafu sa vašim mužem. Jest, razgovarala svemu. I imala neki kontakt, neki uvid u vaš život. Jest. Dobro. Jest. Vi, kada vas je prebio, silazite kod te iste Zlate. Da. I tamo zatičete još nekog njenog prijatelja. Zatičem nekog njenog prijatelja. Nisam ni znala ko je, ni šta je. Dobro. Prijatelj, gost, ne znam. I ja sam u tom trenutku bila toliko setno raspoložena da sam se požela. Ja kažem, ja više ne znam šta da radim, ja ću poluditi od straha i noćima ne mogu da spavam, ne smem da spavam. Da, on mi je predložio, kaže, evo ja ću... Taj čovjek koji je sedao kod vaše komšinice, dobro? Koji je sedao kod Zlate. Rekao je, jedino možemo da ti pomognemo da pronađemo nekog čoveka tako kršnog i da dođe, da pozvoni, da dođe i da mu kaže da se predstavi kao inspektor. I da mu zapreti, ako možete da živite, živite, ako ne, vi se razvedite, a ako je budeš maltretirao i dalje i nju i dete,
ja ću te prijaviti policiji. To je bio čitav razgovor. Vi ste pristali... Pa nisam znala šta ću više. Nisam znači, pristali ste da neko dođe na vrata i da mu zapreti. Šta ste htjeli time da postignete? Zašto? Time sam htjela da postignem da osjeti i on neku strah od nekoga, kao što mi svakoga dana osjećamo i noći strah. Eto, to. Ili on tukao dete? Jest. Dete od 2 godine? Jest. Je tukao? I bacao ga je u hodnik. Kako je bacao? Strašno. Iz naručja? Iz naručja, da. Vi to veče pristajete od praktično nepoznate osobe koja je sedela kod vaše komšinice, da neko ode na vaša vrata i da zapreti vaše mužu da prestane da vas maltretira i vas i dete. Da. Međutim, vaša komšinica je posle vama tražila novac Jest. Za tu uslugu. Kako Jest. Je došlo do toga? Ona je došla kod mene i kaže, znaš šta, mora da se časti čovjek koji će da dođe jednostavno. Uh-huh. I ja sad, ja sam rekla, ja nemam par. Ma moraš nađi pare, neće čovjek da dođe na kraju krajeva. Uh-huh. Ja sam se posle setila tih deviza da ima 400. Ja kažem, ja nemam više nego 400. Dobro i to, dobro, da je važno da se časti čovjek. I ja onako kako smo se svi častili, znate, ja ne razmišljajući, ja dam njoj 400 evra. Toliko sam imala. Maraka je to bilo u to vreme, Maraka, tako? Da. Maraka. I to je moment koji je u potpunosti preokrenuo Ljiljanin život, kada je pristala na ideju izvesnog Milana Lakića da se zapreti njenom suprugu i kada je pristala da za tu uslugu plati. Ja se bavim krečenjem i molerisanjem, tako da sam u to vreme radio kod Zlate u stanu. Nakon toga Zlata i ja smo ostali u prijateljskim odnosima, ali negde pre godinu dana smo se bliže upoznali i postali smo ljubavnici. U takvim odnosima smo ostali do kritičnog događaja. Zlata je pomenula da ima komšinicu koja je jadna, pošto je muž često maltretira. U daljem svedočenju se navodi. Pitala me da li ja mogu da izudaram njenog muža, da ga sačekam negde u parku, na što sam ja rekao da ja to ne mogu. Rekao sam joj da sama nađe te ljude, jer se za pare može sve. Tim rečima sam joj se obratio, baš sam rekao, za pare se sve može. Ljilja i Zlata su počele da me nagovaraju da ja nađem te ljude, prosto su me navele da pristanem da nađem ljude i rekao sam da ću ja da nađem te ljude, da ću da pitam po mom selu i da ću da javim. Ljilja je tražila da ti ljudi koje angažujem jednostavno izudaraju njenog muža, nikakvo ubistvo nije pominjala. Ja sam to prihvatio iz sažaljenja prema toj ženi i zbog svoje ljubavne veze sa Zlatom. Ovaj deo zapisnika sa suđenja čoveka koji je bio kod komšinice Zlate i sa kojim ste se vi dogovorili da se zapreti vašem mužu. On je na sudu, kao što ste čuli, tvrdio da ste vi tražili da oni prebiju vaše muže. Ljiljo, jeste li to tražili? Ne. Samo da mu zapreti. Tako su i oni meni rekli. Tako je Milan meni rekao. Neka mu zapreti pa će vidjeti kad se nekoga uplaši kako to izgleda. Vi ste to večer, jedno večer ste otišli kod tetke, ako se ne varam. Tetke, da. Da se poigrate sa detetom. Kada je čovjek čije smo svedočenje čuli, a kasnije će u stvari se razmrsi ova priča, odnosno dobija na zapletu, došao do vašeg stana. Vi se vraćate, ne znajući šta se dogodilo. Da. I šta zatičete? Zatičem supruga u predsoblju, kako leže. Vi ne shvatate da je u tom momentu vaš muž ne, mrtav? Ne. Ni na pamet mi nije palo. Ali, našla sam tog komšija, on je došao odmah, tu ga je pipnuo negde, pa kaže, on je mrtav. Ja nisam mogla da dođem sebi. Ja nisam znala šta više. Tu se odjedan put stvorilo toliko sveta. Ja ne znam odakle da vam kažem. Zlate nema. Ja sama u kući. Čovjek, kao što ovaj komšija kaže, mrtav. Ja ne znam uopšte šta je. Ne znam šta se desilo. Međutim,
Pre nego što ste se vratili u stan i zatekli mrtvog supruga, da. Vas je Zlata pozvala telefonom i rekla vam jednu vrlo interesantnu rečenicu. Jeste. Pozvala me kod tetke telefonom i rekla je kad ćeš da dođeš, pošto je sutra dan išao u obdanište, kad ćeš da dođeš da pijemo kafu, sve je u redu. Ja tu rečenicu nikada neću zaboraviti. Mene je tužilac toliko, ja ne znam koliko vremena me je ispitivao šta je značila ta rečenica, šta je značila ta rečenica. Pa kako ste vi to... Ja kažem, ništa, jednostavno, kad ću da dođem kući da pijemo kafu, sve... Po meni kad se kaže sve u redu, mislim da je sve u redu. Tu su bili inspektori, tu je bila milicija, tužilac, ne znam ko je se bio. Mene nisu pustili u sobe da uđem. Uh-huh. Ja, mene su odmah u kuhinju stavili da sedim. Uh-huh. I nisam iz kuhinje mrdala jer su me ispitivali. Kada su Marka odneli, onda su me pustili u sobu da uđem. Šta si zatekli onda? Zatekla sam... Sve ispreturene stvari, pobacane stvari iz ormana, iz Markove sobe. Videla sam da nema njegove aktašne, koja je uvek stajala na stolu. Jer vi tada shvatate u stvari da ste vi opljačkani? Ja shvatam da sam opljačkana i shvatam da su napravili od Stana... Strašno. Nisam mogla da verujem. Sve to, kažem, bilo razbacano. A zamislite, dečiju sobu ništa nisu dirali. U dečijoj sobi je bilo zlato. Moje lično i Markovo. Znači... Porodični nakit. Vi tada niste shvatili da to zlato nedostaje? Ne. Ona je mene bila pitala da uzmem zlato. Ja kažem, zlato, nemoj, molim te da diraš. Nikad nije niko dirao, nemoj zlato da diraš. Znači, komšinica Zlata vas je onda pitala da li da uzme to zlato. Da. A istražnom sudiji je rekla kako sam joj ja dala da čuva. A tada su mi u kući bili roditelji i majka i otac. Zašto bih ja Zlati dala da čuva zlato? Ja se Zlata nisam ni setila. Kasnije je to zlato i pronađeno kod vaše komšinice. Jest. Komšinice Zlate, što se provlači kroz ceo sudski spor. Ljiljana odlazi na sahranu u Crnu Goru svom suprugu i te kasnije će shvatiti u stvari da u ceo slučaj je umešano još troje ljudi koja nikada nije videla u životu i uopšte ne zna ko su. Nakon jedno 5 dana sreo sam Mišu Jovanovića, koga znam kao Mangupčeta. Pitao sam Mišu da li može da nađe ljude da izudaraju nekog čoveka i koliko bi to koštalo, na što je on se prvo nećkao, a onda je rekao da bi mogla nas četvorice da to uradimo i svako dobije po 200 maraka, da bi to bilo super. Odmah tu u centru video sam razgovarao sa Nebojšom Ranisavljevićem i onda se vratio do mene rekavši da je sve sređeno, da će i Neša da ide s nama. Nas trojice smo krenuli iz Kupinova, oko 17 časova i u autobusu se našao Velizar Tešić. Pitao je gde idemo, a Nebojša mu je rekao da treba nešto da uradimo. Valjda njih dvojice razumaju taj žargon. A Velja je i ranije obijao stanove, pa je rekao da će i on da ide sa nama, kako je rekao, i ja ću nešto da maznem. Ljiljana nam je rekla da stan ispreturamo da bi izgledalo kao da je provala. Tek kada kasnije na sudu vi shvatate da su, da postoji još ljudi koji su upleteni u ceo taj slučaj, naime još trojica. Ja sam ih u sudu videla. I videli ste ih prvi put kada su počinjena ročišta. Vi ste otišli na sahranu svom suprugu u Crnu Goru. Da. Najnormalnije. Da. Je li tako? Zajedno sa vašim sinom. Da. 3 dana ste tamo bili. Što se desilo kada ste se vratili u Beograd sa sahrane? Čim smo došli sa aerodroma kući, došao je inspektor i rekao da moram da pođem na informativni razgovor. Ja sam rekao, ništa, pa kako sam bila obučena, tako sam izašla iz kuće. I otišla sam. Ne sanjajući da ćete se vratiti 12 godina kasnije. Nisam čak ni dete poljubila. Otišli ste u SUP na informativni razgovor. Da. Šta ste rekli tamo? Sve sam ispričala istražnom sudiji. Šta ste ispričali? Sve ovo što sam sada pričala ovde, ja sam sve ispričala.
Oni su se krili, bežali su. Zlatu su odmah pritvorili pre mene, dok sam bila u baru, jer su je našli sa Zlatom. Ona je krila Zlato u svojoj kući, moje. Vi te kasnije u stvari shvatate da je vaše porodično Zlato završilo kod vaše komšenice. Da. U celoj toj udurmi dok je stan bio otvoren i u stvari ne znamo ni kada je ona to uzela. Sve ste ispričali istražnom sudiji. Sve sam ispričala. Bili ste u crnini kako ste došli sa sahrane i to je prva noć kada vi u stvari završavate u samici. Taj istražni sudija me poslao posle tog informativnog razgovora, poslao me u samicu. U CZ-u? U CZ-u, da. Ja sam u CZ-u 3 godine provela. Došla sam u samicu, ja nisam mogla se snađem, nisam znala gde sam, šta sam. Ja sam bila u podrumu, u stvari. Jedna mala prostorija, mala sobica sa jednim krevetom i sa jednim toaletom. Prozor? Ili ima prozor? Zatvoreno nešto, neka mrežica, mali. Nisam znala ni kad je noć, ni kad je dan. Pacovi su išli, ja sam 7 dana tu provela, ne znam kako sam, ja ni sada ne znam kako sam to izdržala. Ja kažem, spasio me tadašnji upravnik, ja mu ne znam ni ime, ni... Kada je išao u obilazak i kada je došao do moje samice i pitao šta traži ova žena ovde. Ne znam šta mu je komandir rekao. Rekao je, smeste, vodite gore na sprat u samicu. Inače, ja sam majci, kada me posećivala, tražila i pisala da mi donese, bio je mesec juli, ja sam tražila da mi donese kaput, da mi donese džemper, jer to je bilo jako hladno. A imala sam samo jedno ćebe i tako sam... Šta ste radili noću sa tim pacovima koji trče? Kako ste se nosili sa tim? Pa stalno sam vikala, nešto lupala rukama, da bi bežali. Ne sam ni da se sećam toga, mislim. To je strašno bilo. Ljiljana je iz samice odlazila na ročišta i na ročištima je shvatila da postoji još ljudi koji su upleteni u ceo slučaj. Međutim, njihovi iskazi između sebe se razlikuju. Nemoj Šareni Savljević je u svom iskazu tvrdio da ga je angažovao, kako je rekao, da odradimo neki posao, Milan Lakić, što je u suprotnosti sa Lakićevim iskazom. Također je tvrdio da je tom prilikom kada je prihvatio bio pijan i drogiran. U iskazu je naveo da je žena poručila da ako taj deda prestane da je maltretira, daće nam još po 5000 maraka. Sam Lakić je u svom iskazu rekao da Ljilja nije obećavala nikakve druge pare osim 800 maraka, nikakva kola, nakit ili slično, ali da je on sam rekao Miši i Nebojši da će dobiti još para. Ovo sam rekao, a ni sam ne znam zbog čega. I tu počinju suđenja koja su isprepletena njihovim iskazima, koji se razlikuju. Oni tvrde da ih je angažavao, ovaj Lakić tvrde da ih nije angažavao, oni tvrde da ih je angažavao, jedni tvrde da ste obećali više para, sam Lakić kaže da niste obećali više para. To su nije vrlo bilo kontra... reči uopšte. I to su vrlo kontradiktorni njihovi iskazi koji se tu nalaze. Koliko ste proveli u samici? Bila sam 6 meseci dok je trajala istraga. I ja više nisam znala šta ću da radim. Mislila sam poludeću. Tako da sam jedno jutro napisala lekaru, molim vas da me primite, ja ne znam šta ću da radim, imam jake glavobolje, razmišljam ujutru kada ustanem da li da se umijem ili da se ubijem. Jovanović Miša je u svom iskazu također tvrdio da ga je angažavao Milan Lakić. Rekao je, ideš sa mnom da radiš. U daljem iskazu tvrdi da je Milan Lakić dodao da, ako može, i da ga ubijemo, s tim da će Milan sve da preuzme na sebe. I to je prvi put da se u iskazu pominje ubijstvo kroz usta jednog koji je bio kod vas u stanu, a vi to kasnije saznate. I od tog momenta vas prati u stvari to da ste vi ubica. Sve vreme vas porodica vašeg pokojnog supruga naziva ubicom. Da. Tada u stvari počinje i vaša borba za vašeg sina.
Da. Koja još nije završena. Da. Znate, Ljiljana, niste trebali da pričate da vas je Marko bio i da vas je maltretirao. Dobit ćete, osudit će vas i za osvetu. Brat pokojnog Marka, Mita Hrvatin, na silu je iz ruku bake Radmile. Oduzeo je junuka i sa nešto malo dečjih stvari ga odveo u za njega nepoznatu praktično stranu sredinu. Kad ga je Milo odveo, on 3 mjeseca od šoka nije govorio. Po kom to zakonu ja mogu dete da čujem samo 5 puta, ne mogu da ga vidim. Zašto ste krivi? Pa kriva sam što nisam razmislila da može da dođe do neke nesreće. Eto.